Rando, dobro večer, dobro jutro, zavisi ko kad gleda emisiju Rock and Roll, ide ovaj, čak i noću, od spora je, tako ne ono. Istina, čak i u jako rano. Iz zezanja, mogu da odgledaju u 4 jutru Rock and Roll. Tako je. Tako da ako gledate u 4 ujutru ovo, blago vama! Kako si, Andrijana? Nisam loša, a ti? Dobro, lepo izgledaš, sve u plavom. Hvala, eto, plav mi je dan danas. Moja koncepcija za danas će biti sve devojke u rock'n'rollu, nadam se da te to raduje. Juče je inače dodeljena četvrta po redu nagrada zadužbine Milan Mladenović za najbolju pesmu prošle godine. I ovogodišnji laureat je gospođica koju smo već ranije puštali, Ana Ćurčin, i ovoga puta sa svojim bendom The Changes, pesma Tu. Da čujemo. Da sviramo i pijemo, smejemo. Pođi sa mnom sad negde daleko, priđi, nećemo da se ljubimo. Ne želim da znaš koliko te čekam, bićeš tu, a ja negde daleko. Jako lepa promena akorda. Ja isto prvi put slušam stvar. Još si sa mnom, još si sa mnom tu. Još si sa mnom tu, još si sa mnom tu, još si sa mnom tu, još si sa mnom. Još si sa mnom tu, još si sa mnom tu, još si sa mnom tu. Što je na tablici, piše ja. Ja? Pre dobro. Jagodina. Ne, drugi deo tablice. Interesantno, do sada je uglavnom pevala na engleskom, ovo je prva stvar da čujem na srpskom, da. Što je jako pohvalno. Da sviramo i pijemo. Plava pesma, kao ja danas. Ako zanima što traži, da li još te ovo kao zakopano gradu. Sa mnom.
Traje 6 minuta, ali kao da je prošlo 3. Da. Izvanredno lepa balada, ja bih rekao, i svaka čast. Mislim, teško je izabrati, naš žiriju dođe oko 300-400 pesama i sad treba sve to preslušati i odrediti koja je najbolja bila prošle godine. Tako da, ja sam pratio sve 4 godine i možda je ovo za moj ukus najbolja do sada od svih pobednika. Dakle, Ana Čurčin and the Changes i pesma Tu, ovogodišnji laureat zadužbine Milana Mladenovića.